2 kg mesa od plećke iseći ću na manje komade. Ovako ove veličine. Kada kupujete meso, birajte masnije komade, najbolje je vrat ili plećka. Isekla sam meso, pripremila sam čiste tegle i krećem da ređam meso u tegle. Poređala sam jedan red mesa i sada ću u svaku teglu staviti malo soli. I opet ređam meso i tako radimo naizmenično dok ne napunimo teglu. Prebrisat ću vrh tegle. Poklopce ću postaviti samo odozgo na tegle, neću ih zatvarati. U šerpu na dno stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu ću poklopiti i stavljam na šporet. Uključujem šporet i kuvat ću 4 sata. Ako voda ispari, dolivajte vruću vodu. I nakon 4 sata kuvanja sklonit ću šerpu sa šporeta. I evo pogledajte kako meso izgleda unutra i sada ćemo tegle napuniti sa mašću. Sada ću istopiti 300 g svinjske masti. Izvadit ću tegle iz šerpe. I evo, meso se kuvalo u sopstvenom soku i pogledajte koliko tečnosti ima. I sada ćemo naliti mast. Mast mora da prekrije meso. I sada zatvaram tegle. Poklopce stegnite jako i budite obazrivi, sve je vrelo. Tegle vraćam u šerpu sa vrelom vodom. Šerpu vraćam na šporet i od momenta kada proključa kuvat ću 20 minuta. I nakon 20 minuta kuvanja vadim tegle iz šerpe. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Tegle i u kućnim uslovima mogu trajati godinu dana i duže, a tek u podrumu i više godina. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!